Pa kako je ovo puklo? Je to asfalt puklo? Ovo je signal. A tu su i stresjeli. Neće da govori. To su izvođači radova, ali oni neće govore. Šta kažete vi? Pa voda ponovo podkopala ovo. Jesu. A? Jesu. Da vidi koliko je... Čekajte, dolazim. Voda pa tamo. Pa i on zna, on je bio tu. Ja sam bio jutro s ovdje. Pa šta se desilo? Nije adekvatno odrađeno, verovatno da nešto ima tu. Oni su bili pre mjesec, dva, da kobajagi saneri ovu pukotinu i to je ostalo. To je... A to je pukotina bila već? Ba, već je to od prvog one kiše još otišlo. I bili su tu nešto, su krpili, šta ja znam, spojili su i to opet se pojavilo. Postavili su znak, ja sam jutro bio čak kod Tigrove kapije dole, obuća gde je bila. Aha. Vidio sam znak čak dole odnešen. Mislio sam da ga... Voda ga odnelo? Da. Pa, ali nije mi jasno, čak tamo imaš ode, ovaj šoder izla, šta je to? Sve to... Nema adekvatne odlive, kanale, za tu ovaj spoljnu vodu. Ovde je tekla voda kao... Na sve to, od četvrtog kilometra sve to ide naniže dole. Pa jutro si bilo kod Tigra, znati kako, verovatno, 30-40 santima. Voda? Voda, pa da. Ja sam bio autom u nabavku malo i jedva sam prošao do leđa me malo boli sine. Ništa. Onda ispred pružnog prelaza, to je ubi Bože, gdje mogla. Ja sam trotoarom išao, nisam mogao kolovoza. Voda toliko. Pa da. Pa gde je otekla u... Vjerovatno je kanalizacija povukla nešto. Dimček, gledaj ovo. Pogledaj neko je izdrovalo bi sve to. Gledaj dole ovo, to je šahte. No, ovdje sve je podignuto, ovdje nije ide u šahtu iz polja, nego ide ispod asfalta. U šahti dole izlazi čak. Ono je do zdolu polje, pod topalo je asfalta. Sve ispod asfalta ide. Hm? Ispod asfalta ide voda. Pod kopa, to sad više nije. To mora se radi ponovo. Tako je. A? Tako je ponovo. Čekaj, ti si stručnjak. Nije zimski period za tako. Zimski period nije za tako posao. Da. Ovo je... A ovo kad je podignuto? Prošli put. Prošli provalj oblaka, nije sad. Prva prova. To je ranije? Da, da. Pa sad pre 10 dana, kad je bilo proba.